Filmogram podcast. Kada je moja generacija završavala svoju vezu sa istorijom filma, kada je došao kraj istorije filma 4 za nas, sećam se da ste prikazali jedan film i nadam se da to ostala tradicija sa Adamom Sandlerom You Don't Mess With Zohan. I u tom momentu, ne znam da li je to bilo ironično sa vaše strane ili iskreno, vi ste izjavili da je to vaš omiljeni film. Ili bar jedan od omiljenih. U kom filmu? Zohan sa Adamom Sandlerom. Zohan, da. To sam vam pustio. Da, ja samo moram da kažem, taj film je mene spasao na studijama na neki način. Zato što mnogo je vremena prošlo dok nismo videli jedan tako ležeran, nepretenciozan film sa jakim gross-out tendencijama koji se jako poigrava sa i pojmovima i dobrog i zdravog humora i ne tako pristojnog. I to je meni dalo takav vetar u leđa za diplomski film, moram vam reći. Ja sam tu definitivno presekao, došlo vreme za stonersku komediju. Jer uopšte to nije tip filma koji će čovjek puno puta moći da sretne kroz fakultet. Mnogo se stvara jedan ozbiljniji, čak i akademski odnos prema filmu nego... Postoje dva, da kažem, umetnika, što sam rekao, ne samo da ja njih obožavam, nego ih volao da su oni, a to je Adam Sandler i Seth MacFarlane. Pošto to, kad pričamo o Zoolanderu, i onda svi misle da se šalim, i onda zaista pustim Zoolandera, koji niko nije gledao od ovih generacije Z, i rekli su, šta je ovo, zašto mi ovo nikad nismo gledali? Pa rekao, to je Zoolander, kao. A tek Zoolander 2, to je tek pobjed. Adam Sandler je jedan, apsolutno, svi ti njegovi mentori su rekli, vi nikad nećete uspeti u životu. Jedan, pre svega, filantrop, jedan dobar čovek, koji snima filmove kakve on želi, sa ortacima, u svakom njegovom filmu su ortaci, i uvek kada postoji ljubavni interes, to su neke zgodan, lepe, fine devojke koje on uzme kao, evo, sad ćemo, ne znam koga već, ali od Jennifer Aniston pa do Al Pacino. Šalim se, ali mislim da čak i ovi pozni Netflix Sandlerovi filmovi imaju tu vrstu tog duha koji se meni dopada. Ja sam rastao, moja generacija rasla na tom toaletnom humoru, kao što je Will Ferrell, kao što je Ben Stiller na kraju. Cela SNL je nešto što Saturday Night Live je nešto čiji ja humor izuzetno poštujem. I Seth MacFarlane koji, pored Family Guy-a, zaista mislim da su Ted 1 i Ted 2 neverovatno važni filmovi sa mnogo više tih nivoa koji fale sadašnjim generacijama da vide tu vrstu komedije. Meni su to i dan danas kad neko napravi fart joke, meni je to smešno. Mislim, možda sam prost i jednodimenzionalan, ali to su stvari na koje ljudi treba da se smeju. Kao što je, podsjetite me kako se čovek zove, koji film? Sedi glumac koji glumi u ovim policijskim filmovima. Upravo sam teo da pomenem film vezan za njega. Leslie Nielsen. Leslie Nielsen je, Seth MacFarlane treba da izađe sa Naked Gun. Prop majstor napravio mašinicu koja se zove Fart Machine i onda on donese u podcast sa Goranom Nikolićem i kao da prekrsti nogu i čuje se taj zvuk koji napravi ispod stolice. I meni je to i dalje smešno. I čovjek je rekao, ljudi, ja sam ovo napravio da bi se vi smejali. Suština je da je smešno, mislim. Ti male rečenice iz filma VR, Misterija organizma, kad Milena Dravić kaže, nije bitno da li je tanaka dugačak ili krataka debeo, bitno je da je veseo. Sad šta god vi mislili šta je u pitanju, ali u suštini je zaista taj veseo moment najvažniji. Kad smo kod veselog momenta i Setha MacFarlana, kakva su vam očekivanja vezana za novi Naked Gun? Otprilike, da. Zato što mislim da smo ušli u jedno vreme, naročito što se tiče komercijalnog američkog filma, koje je možda suviše korektno da bi Naked Gun mogao da zaigra na pravi način danas. Tako da imam bojazan, iako u pitanju Seth MacFarlane. Ima opet, pošto ova nova generacija Naked Gun celu, kako da kažem, filozofiju ne poznaje, nije video. I onda kad predajem Eisensteina, onda evo imate Untouchables, koji opet niko nije gledao od Briana De Palme, a onda imate i Naked Gun varijantu
sa O.J. Simpsonom i svim ostalim stvarima, koje je neverovatno smešno. Dolazi papa, američki predsjednik, a bebe, 4 bebe, već šta god. I onda je opet smešno i opet kao šta je ovo, kao to je Naked Gun. Tako da mi je zanimljiv taj, kad već pričamo o komedijama, koji je moment koji se desio, koji je odaljio sve te komičare naše generacije i potpuno ih je bacio u kulturu zaborava za ljude koji sad imaju 23. Na primjer, kad pogledate čak i braću Marks, koji god, tak sup, recimo, mislim da nikad u žanru komedije nije bilo toliko šizofrenije i historije kao sa njima. Da su rekli, radite šta god hoćete, vi ste osvedočeni, ljudi koji donose novac svojim humorom. I onda gledate i vidite kako izgleda kad ste komičar koji apsolutno ima kreativnu slobodu da radi šta god hoće. Baš zato je dobro što smo pomenuli Seta MacFarlana, zato što mislim da on svakako u toj poziciji i on je tu poziciju zaslužio i baš kad smo pomenuli moment, nikad nisam mogao verujem da ću o ovome pričam s profesorom, fart džokova i filozofije istih, poslednji put da sam ja video da je taj tip fore proigran na zdrav način kroz film jeste Ted prvi deo. I taj film je pokazao da je tu mnogo više bitan dramaturški kontekst nego fora sama. Jer to je jedan od dva komična gesta koji su možda, koji datiraju od doba pračoveka. Taj i kad se neko, na primjer, okliznao nešto, banana je prvo što pada na pamet. I ti to sada ne možeš zdravo za gotovo da plasiraš. Ali ako to plasiraš na način da publika uopšte ne očekuje da će to da bude punchline na kraju scene, naročito one kliše rom-com sekvence gde Mila Kunis sa Neil Patrick Harrisom u prvom Tedu ide u Luna Park, imaš Ferris wheel pa se jede šećerna vuna i ti sad gledaš, ok, ovo je Seth MacFarlane. Ovo ne treba uzimati zdravo za gotovo. Postoji nešto iza ugla, neki malj koji će da to pauči, neki komični punchline. I kada ona, izvinjam se, ovo je spoiler za sve koji nisu gledali, kad se oni oproste, ona da njega poljubi obraz, ona odlazi, kamera na njemu i on ispusti tako jedan dug prdež, jedno 5 do 10 sekundi. Prvo te uhvati nespremnog, šokiran si i onda na njegovu rečenicu, to je jednu reč, konačno, ja sećam u bioskopu nisi mogao svoju misao da čuješ koliko su se ljudi smejali. Samo zato što su na nekoliko nivoa ljudi bili pobeđeni, iznenađeni i zarobljeni tom forom koji je kao najbanalniji moment komedije koji bi ikada mogao da proigraš na filmu. I ja i dan danas tragam za savršenim fart joke-om, mislim da u sopstvenim dramaturgijama, mislim da je to umetnost ako se proigra na pravi način, zato što ono što je druga krajnost šta može ti se desi, potpuna banalnost i otuđenje publike. I zato ja volim što je to na ivici, to do te mere danas. Koliko god banalno zvučalo, može da bude genijalno. Prvo da nema Simpsonova i Family Guy-a, to bi bio sumrak humora kao takvog. To su još snima i dalje vrlo... Znate, svi su u fazonu, I prefer the earlier stuff. Tako da... To samo zvuči neki prozaični advertising. Mislim, ne znam čemu Simpsonovi više danas. Ali zaista mislim da i ove pozne epizode i jedne i druge serije su besprekorne. Hteo sam da kažem da neku genezu humora koje je bitno za mene, za moju generaciju, naravno, to će svi verovatno da kažu, proističe iz Monty Pythona i te 3 sezone 69. 72. Znači da su jedni učeni ljudi koji su završili Oxford i Cambridge krenuli da prave nadrealistički humor koji nikad ne bi prošao ni na BBC-u nego u tom trenutku. E sad, ko je njima bio uticaj? Njihov uticaj su bili Beatlesi. To jest Richard Lester sa njegovom televizijskom emisijom koja se zvala Goons, koju su ovi gledali, a Goons, znači Lester je preneo tu vrstu humora, to jest nije preneo, nego je jako lepo ukomponovao sa Lennonovim sardonističkim humorom, ciničnim, koji je bio najduhovitiji Beatles, u verbalnom smislu, a onda u Buster Keatonovskom Ringo i McCartney, koga ja besprekorno najviše volim od Beatlesa, ali on jako se trudio da bude duhovit, ali je overachiever, mislim, što se vidi u njegovoj muzici. Što se vidi u Get Back dokumentarcu i tekako. I onda
dosta stvari se... Harrison je producirao Life of Brian, Harrison je producirao još neke, on se sa Ericom Idlom najviše Whitney Lenai, čini mi se da je producirao. Kako? Whitney Lenai. Da. I mislim da je taj humor plus opet 70. Saturday Night Live, to je nešto što je meni prime humor, najvažniji segment humora na koji se ja naslanjam, da tako kažem. Ali ne znam, sad ova nova woke kultura ima tu neku drugačiji pogled na humor i to što je John Cleese na kraju rekao da onog trenutka kada humor prestane da bude, kad postane da bude politički korektan, to je kraj. To je apsolutno kraj. John Lennon s jedne strane održava subverzivnu kinematografiju 70-ih finansiranjem, čini mi se, filma Holy Mountain, nakon što mu se svidao El Topo. S druge strane imamo Harrisona u ovom modu, tako da može se reći da su na neki način Beatlesi zaslužni za očuvanje onog zdravog dela britanske kinematografije. Taj Harrison koji opet nikad, vidi se čovjek koji ne razume humor, je to, kao su došli, George, znaš, ne možemo da završimo film i on je rekao dođite, napisat ću vam ček i napravili su opet jedan suštinski humor koji se poigrava sa stereotipima Božjeg sina, Life of Brian, koje mislim opet taj film danas tek ne bi mogao da postoji. Ali mislim da bi upokojeni papa, koji je apsolutno moj omiljeni papa od svih papa, shvatio i shvata taj film, jer je ovaj papa pre godinu i po dana doveo SNL komičare u Vatikan, koji se Whoopi Goldberg, Jimmy Kimmel i ko već, meni je to dovoljno za celog vakta ovog pape. Obaška što su neke druge stvari koje taj papa radio i divno je što smo imali takvog jednog papu. Pa ne može da ne bude progresivan papa kad zna da je izašla makar prva sezona Mladog pape pre njega. Mora da igra uz okolnosti koje su nastale. Sad bih vam postavio jedno intimno leksikonsko pitanje. Kakva muka natera čoveka da upiše dramaturgiju? Evo ovako, znači, ne samo što je muka, nego što sam ja čovek koji nije imao apsolventski staž. Ja sam diplomirao u septembru te godine kad je trebalo da mi počne apsolventski staž. Pošto moja generacija to, upišeš fakultet, odeš u vojsku. Ja sam upisao fakultet političkih nauka, interesovala me istorija umetnosti, ali sam shvatio da to neću se leba najesti. Nisam znao da postoji dramaturgija u tom trenutku, jednostavno nisam bio u tim krugovima. Posle vojske sam počeo da studiram političke nauke, novinarstvo, gde je novinarstvo prvi put se dobije na 3. godini. Međutim, krenuo i rat. I onda sam shvatio da je dramaturgija nešto što volim pisanje, bi bilo dobro za mene. Ja sam iz 3. upisao. Što je opet dokaz da ako zaista želite nešto, nemojte s 1. da odustanete. Ima nas dosta koji smo upisali iz nekog 3., 4. puta. I onda sam to upisao, imao sam godina kao što sad treba da se ima kad završavate fakultet. Zvali su me Čiča, što je meni jako bilo milo. I jednostavno sam želeo da pišem komedije, što sam i pisao u neku ruku. I što je opet zanimljivo, sve 4 drame koje sam pisao su Beatlesi ili glavni ili sporedni likovi, jer jednostavno Beatlesi i moj život. Tako da sam ja samo pobegao od nečega što me nije interesovalo u nešto što me potpuno interesuje i zato sam verovatno spoznao, kao kad udomite neku kucu koja ima 5 godina i koja ne zna ništa drugo osim toga zila i onda dođe u neku fenomenalnu porodicu. Tako da meni nije bio problem, a i profesori su bili potpuno drugačiji nego danas. I imalo je to svojih jako lepih momenta. Da se ruši ta neka vrsta profesionalne distancije između profesora i studenta, mislim da je to neophodno na fakultetu kao što je FDU i shodno znanjima koje se tamo usvajaju. Mislim da ravnopravnost ne treba da postoji. Mislim da ovde treba da postoji ta vrsta odnosa, čak i kad
je razlika mnogo veća nego, i manja nego što je danas. Ali meni je jedna od najlepših anegdota koji su mi se dogodila da ja se trudim da mi predavanja budu pre svega zabavna, jer nije problem samo reći o tom reditelju i onda sam na uštrb toga možda skraćivao i odvajao važno od nevažnog. I onda, sad, kako da vam kažem, ja imam godina koliko imam, trudim se da budem duhovit, neki put se ljudi nasmeju i onda posle jednog malo dužeg predavanja stoje kolege ispred fakulteta i ja kažem, izvinite, ako sam vas smorio, jedna koleginica kaže, profesore, niste nas smorili, vi ste najduhovitija osoba koju sam ja upoznala u životu. I meni je to, ako ja mogu da doprim do ženske osobe koja ima 20 godina svojim humorom, onda mislim, nek nastavim još malo koliko mi je ostalo. To mi je drago. I mislim da, kako kažem, ja se nisam rodio kao to stand-up profesor, ali to sve ide iskustvom. Kao što većina stvari, kada niste pretalentovani, ide iskustvom. I da se jednostavno prilagođavate studentima, studenti vama. Ne sviđa mi se rečenica koja je važna za ove blokade, to je konačno su profesori i studenti ravnopravni. Mislim, verovatno sada jesu, ali mi se ne dopada praksa cele te priče. Sad, kad se ovo sve završi, pa kad svako bude pisao memoare i autobiografije, onda ćemo da vidimo to što vi pričate o toj hijerarhiji. Mislim da su se profesori iz moje generacije, kad sam ja studirao, više družili sa studentima nego sada. Ili sam ja prosto, nisam u toj priči, jer moja katedra nije matična, pa onda ne ginemo da se snimi neki film, pa onda posle toga odemo na piće. A sada kada se dešavaju blokade na FDU, kakvi su sada odnosi između profesora i studenta? Evo, kad je prošlo skoro pola godine, naročito od ključnog događaja. Postoji nekoliko faza. Prva, ta inicijalna faza je tih prvih 10-20 dana kad niko nije znao šta se dešava i kad je bilo, naravno da stojimo iza njih i onda je prvi, drugi dan bilo treba jastuci, treba ćebad. I onda se meni poslednjih 15 godina dešavalo da li da bacim ovaj jastuk, ko zna zašto će da zatreba i sve to našlo sad upotrebu. Onda to je bilo to prvobitno oduševljenje, jedna bliskost koju je neki drugi nivo bliskosti koji očekivano za ovakve situacije, talačke krize, da ih tako nazovem, onda smo mi ne kao fizička lica po imenu i prezimenu, nego kao institucija smo podržali studente i onda smo se krenuli zajedno da delamo. I to je malo uzbiljilo situaciju do te mere da opravdanje, ne znam ko je to smisao, ili znam, ali ne želim da kažem, neke dve opcije su bile. Jedna se zvala provetravanje, druga se zvala obezbeđenje. Provetravanje, gde kažete ovako, dragi studenti, ko želi da dođe da priča o svojim problemima, dođete u kabinet 37. Ja sam rekao, izvinite, zar se to već nije dešavalo do sada, a da jednostavno se nije zvalo provetravanje. Kao neka terapija. Ja se to nisam video jer prosto sve to što radim je neka vrsta terapije i onda sam, zato što sam bio u vojsci, to obezbeđenje sam rekao, ovo je straža, idem ja u stražu. To je kad ste pored portira i onda kontrolišete ko ulazi, ko izlazi i to je bilo zabavno. Dolaze ljudi, sednemo, popričamo se i taj moment takozvane bliskosti se tu, ja sam ostvario jedan fenomenalan kontakt sa dečkom sa glume iz Trebinja, koji je meni trebalo dođe tek na 4. godini, sad bio na 2. Sad kao, ne zna ko sam ja ne znam ko je on, ali se super ispričamo 45 minuta. I sad je ta jedna najteža faza kad je najmanje dešavanja na fakultetu. Sada, kad kažem sada, je blokada RTS-a druga polovina aprila, kad su studenti, ovo su letnje temperature, uglavnom Košutnjaku ili u Takovskoj. Sad ono što je tu sad najzanimljivije,
da citiram Slobodana Selinića, to je budućnost još uvek skrivena od nas. Znači, mi sad apsolutno ne znamo i za nekog ko bude ovo gledao za 3 meseca, vjerojatno će se smejati i reći, ja vidi Šabani nisu znali šta će da bude. To sad šta će da bude, ili će biti u zatvoru, ili će biti ministar kulture, to je mala linija.